Sa nama je danas Stefan Stanojević, naš Staropazorčanin, ovde je odrastao, ovde je išao u školu, nastavio je školovanje u Rumuniji i to bogosloviju. To je interesantno već čim se pomene za nekog mladog čovjeka da se opredeli za bogosloviju. Ovde si prošao kroz osnovnu školu, tako? Tako je, ovde sam upisao osnovnu školu Boško Palkovljević Pinki i završio sam osmogodišnji, naravno. Dobro. Posle toga opredelio sam se za bogosloviju, upisao sam u Sremskim Karlovcima bogosloviju Svetog Arsenija, drugog arhijepiskopa srpskog. I nakon toga, evo sad, na studijama sam u Rumuniji, u Krajovi, na Teološkom fakultetu Svetog Sergija i Vaha. A otkud to opredeljenje? Zar nisi ti išao malo u gimnaziju ovde prvo, pa onda jesam, u Karlovačku, nakon, u bogosloviju? Nakon, odnosno srednju. Da, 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 nakon osnovne škole, ja sam išao na prijemni ispit za Karlovačku bogosloviju, međutim, tada nije bilo mesta, bilo je već primljenih i onda pravila se ta, ne mogu reći pauza, ali taj kao... Dobro, znači nije lako ni upisati u Karlovcima bogosloviju. Da, da, nove idu pripreme i sve. I onda, posle toga, druga godina, kad sam završio prvu godinu gimnazije, išao sam ponovo na prijemni i upisao. Je li to teško pripremiti se za prijemni za Karlovačku bogosloviju? Pa sama priprema jeste pomalo teška, ali kada se sagleda celo školovanje bogoslovije, nije ništa naspram onoga što sledi, jel? Tako da sama priprema se sastoji iz tri dela, pismeno, usmeno i zdravstveno, da kažemo. Jel? Svi koji idu u bogosloviju u Karlovačku, oni su u internatu i moraju biti zdravi. Ima poznavati znanje osnovno u veri i imati neko znanje srpskog jezika, gramatike i tako. E pa sad to znanje u veri i tvoje opredeljenje ka tome da se, kako da kažem, tome posvetiš ili možemo kažem baviš i da to bude tvoj poziv, odakle to? Kada ti prvi put palo na pamet, na primjer, da bi ti mogao biti sveštenik ili... Ili ako želiš da budeš sveštenik već... Pa što se tiče same vere moje, sve je to počelo kao dete kad sam bio. Moji roditelji su tada živeli, i ja sam njima naravno, u Despotovcu. I imali su običaj, zbog tatinog posla smo živeli tamo, da? Imali su običaj, to jest ne kažem običaj, naviku, da redovno idemo do manastira Manasije koji se nalazi odmah tu pored, gde sam ja provodio dosta vremena i ima jedna zanimljiva priča kada smo trebali da se vratimo ovde u Staru Pazovu. Igumanija me je odvela u prodavnicu veliku, pošto me je mnogo volela i upitala me šta želim. Ja sam pokazao na jedan ogroman krst i na šta je moja majka prokomentarisala, zašto baš taj najveći, uzmi neki mali, ti nisi baš neki, ti si mali, treba tebi mali krst. A na to je igumanija odgovorila, ne, neka taj, bit će onda jedan sveštenik, veliki i veliki čovek. Nakon toga došli smo ovde u Staru Pazovu, počeo sam, završio sam predškolsko, ovde je oltarac. A to si bio baš mali onda kada se to desilo? Da, da, pa eto baš... Jedno 5 godina. 5 godina, da. I nakon toga počeo sam školovanje u Boško Palković Pinki. Svaki dan ja sam tu prolazio pored crkve. Išao sam kad su bili baš veliki praznici i nedeljom. Međutim, nisam bio stalno svaki dan. Već od drugog razreda ja sam već krenuo da odlazim na večenja. I to je bilo... A imao si veronauku? Da, išao sam na veronauku. Da, išao sam na veronauku svih 8 godina. I u drugom razredu sam počeo već redovnije da idem na večenja, da kažem. I to je bilo zanimljivo zato što časovi su se uvijek završavali kad sam išao posle podnevnu smenu u 6:10. Večenje u 6 počinjalo. Ja kasnije sam malo, ali uvek sam ulazio za vreme kađenja i eto. Čak šta više, dosta puta i dosta često profesore sam pitao da me puste s časa. Jedan prilikom razredni se toliko zabrinuo da je pitao moji reditelji o čemu se radi, zašto ja izlazim sa časa i ja sam onda rekao mojim roditeljima da idem u crkvu i moji roditelji su rekli. I posle toga čak šta više profesori su imali, nastavnici imali su naviku čak da pitaju jel treba da izađem zbog crkve. Tako da, već od tada ja sam od drugog razreda redovno krenuo da idem u crkvu. A šta ti je to, kakav je to osjećaj, šta tebe obuzima kad uđeš u hram? Ako si već
kao mali tako pa, išao na večernje bogosluženja? Kao mali sve me to interesovalo da znam šta je to, šta je vera, šta je to što se peva, šta ima, kako ima značenje, šta je u stvari Bog, da se upitam sam šta je Bog i šta je vera, sve to u vezi toga. I to me pre svega privlačilo. A da li možda neka atmosfera u hramu, to je svečano, pa nešto ima pa i u svakako, samom tom prostoru svakako, i na službi, liturgiji? Svakako je bilo i to. Tu je bilo, naravno, i izvanredno pojenje pojaca i kasnije i hora, koji je počeo da peva u crkvi Svetog Ilije. I ta tišina, miris tamjana, sve to naravno pokretalo tu. Tišina to onako, nije ništa bilo brzo, sve to bilo lagano i molitveno, da kažemo, što je pokretalo u meni tu ljubav za tim. I tebi nešto tu odgovaralo još da, tako, da, mnogo, kao baš kao detetu. Mnogo ne? Kao detetu. I onda kasnije, eto, u petom razredu, zavoleo sam mnogo pojanje i priključio sam se crkvenom, tada, horu, kasnije gradskom horu, Stare Pazove, pod rukovodstvom Radmile Andrejević. I stvarno moram da se zahvalim toj ženi veoma mnogo, jer to je bila jedna žena koja me kroz te horske probe uvela u svu muziku i unela mi je ljubav, pre svega, kako u pevanje, tako i u horove, u bogosluženja. Kasnije u Karlovačkoj bogosloviji vi imate obavezan predmet horsko pevanje ili nemate? Imam obavezan predmet pevanje, međutim, pored toga imamo hor koji su išli samo najbolji učenici. Ja sam bio u tom horu i eto imao sam, u prvom razredu sam imao čast da pevam u Sava centru sa Divnom Ljubojević, sa našim horom je ona pevala. I sa jednim Rusima, među kojima je bio i najdublji bas na svetu, bas Porfuno, Vladimir Miller. I pevao sam u horu Donje crkve u Svetim Kalovcima, kod Tamare Petijević, koja je isto veoma poznat dirigent i profesorka na muzičkoj školi, Isidor Bajić u Novom Sadu. I samo život je se i posvetio nekako i toj muzici pored same teologije. Kao hobi mi je postala i muzika. U drugom razredu bogoslovije sam počeo da sviram klavir. I kasnije je to već, u početku je to bilo, znate, ono, dečački radoznalost, međutim, kasnije je to već postalo i ozbiljnije. U Karlovcima je specifična atmosfera, u Karlovcima je sedište episkopije. Da. Da li si imao prilike, u stvari znamo da si imao prilike da saslužuješ tu i kada vladika služi i da. Bio si uključen i u neke da. Velike događaje. Da, naravno sam bio od mog, da kažemo, prvog razreda bogoslovije, nakon što sam upisao. Kad sam došao u te Karlovce, mislio sam da su Karlovce jedno malo mesto, kojima ću da predem samo 5 godina i koji će mi proći kao jedan dan. Tako je bilo, međutim, nisu bili, kako sam ja tada mislio, jedno malo obično mesto. Već sam naučio mnogo u Karlovcima. Karlovci su, kao što ste rekli, sedište episkopije, gde se nalazi sedište episkopa, i gde se nalazi Patrijaršijski dvor, čuvena Sabona crkva Svetog Oca Nikolaja, Donja crkva posvećena Svetu Petru i Pavlu, i nekadašnja, kad sam je opisao, bila je Gornja crkva, međutim, blagoslovom episkopa Sremskog, sada manastir Vavedenje Presvete Bogorodice. U Karlovcima mnogo sam osjetio, kad sam tek došao, mir, i dan danas naravno osjećam, međutim, tada kada sam počeo sve, taj početak bio je, nešto je napisao, znate, kad dođete, to je škola internetskog tipa, već sam napomenuo, i odvajate se od roditelja i onda dolazite u taj smeštaj i bukvalno kao da ste, ne znate nikog, a znate da morate da date sve od sebe da bi nešto postigli.
I tu sam počeo sa tom školom, poznavanjem Karlovca. I nije laka škola. Da, da, pa trenutno... Vi učite trenutno se kaže dva, tri teška jezika, starogrčki, latinski. Šest jezika učimo. Dobro. To jest ja sam učio. Da. Uči se crkveno slovenski, starogrčki, ruski, engleski, latinski i srpski, dobro, to je već materni. I jeste teška škola za sada, govori se da je ona jedna od najtežih srednjih, pored medicinske i pravnog, ona isto zauzima visoko mesto. I ta bogosluženja, pre svega u tom sabornom hramu koji je ogroman, velelepan, gde se nalaze mošti Svetog Arsenija, kome je i posvećena samo bogoslužstvo, tačnije, samo njegova ruka, pošto cele mošti se nalaze u manastiru Ždreboniku u Crnoj Gori. Samo to pevanje učenika i pevanje hora svake nedelje na mene je uvek vršio veliki pozitivan uticaj koji je meni, uvek sam imao osjećaj i dešavalo mi se nekad na bogosluženjima čak da zaplačem od tih emocija sreće i od teg smirenja, da se zapitam u sebi kao vernik, da li sam ja uopšte dostojan da uđem u samu tu crkvu pored svega. Kasnije, u petoj godini 2016. godine, episkop Sremski je odlučio, gospodin Vasilije, da na praznik Svetog Arsenija, na slavu bogoslovije i slavu eparhije, meni dodeli čin, da me udostoji, čina čteca, to je prvi čin, prvi stepenik, da kažemo, za sveštenike. Tada si imao 20 godina. Tako je, da, 20 godina sam imao. Tada je za to mene, to je za mene, tada sam još imao tačnije 19, jer to je tad već počinjala godina. I tada je to za mene bilo sve, da kažemo, neočekivana radost, jer... I verovatno velika čast. Velika čast, naravno. I tada, još do momenta kad sam trebao da primim taj postrik, nisam razumeo koji je teret toga i šta se treba ja da uradim. 100 puta sam prisustvovao u tom dodeljivanju, međutim nisam nikad imao čast da. Međutim, došao je taj moment i kada je to došao, taj moment, ja sam osetio veliku radost, bio sam veoma ponosan na sebe i nikad neću zaboraviti, pošto moji roditelji su tog dana bili u prvom redu ispred bogoslova, nikad neću zaboraviti moje roditelje, njihovu sreću. I onda sam pre svega bio srećan što sam moje roditelje mogao da učinim veoma ponosno. A kako je do te činovi sad, mi ne znamo baš svi kojim redom, to je najniži čin čtec? Prvi čin jeste čin čteca. To je čin koji ima zaduženja da čita Sveto pismo Starog i Novog Zaveta tokom bogosluženja i da čita šta je već još potrebno, to ako treba da peva, da dodaje kadionicu pri oltaru, tačno da prislužuje. Uglavnom, što se tiče knjiga Starog Zaveta, dužan je da čita psaltir, što se tiče knjiga Novog Zaveta, sve knjige osim Evanđelja, jedino Evanđelje može da čita đakon. Posle čina čteca ima čin i po đakona, nije neka velika razlika. Velika, samo jedino je to što on ima pravo da pomaže sveštenicima prilikom čišćenja prestola i nekih stvari u oltaru. Kasnije već uvodi se u hirotoniju, glavni taj, da kažemo, glavni ti činove. Prvi čin jeste čin đakona, koji se deli na čin đakona i arhiđakona i protođakona. Kasnije idu činovi sveštenika, jerej, protojerej Stavrofor, protonamestnik. I kasnije idu činovi episkopa, gde imamo episkop, mitropolit, arhijepiskop i naravno patrijarh. E dobro, sad to znamo kako ide. Da. E sad, što je tvoje, ti sad studiraš teologiju u Rumuniji. Zašto u Rumuniji? Kada sam završavao četvrti razred bogoslovije, mene je episkop upitao gde bi voleo da idem na fakultet. Episkop Vasilije? Da, episkop Vasilije, pošto ja pripadam Sremskoj eparhiji. Da. Episkop Vladika Vasilije me je upitao gde bi ja voleo da idem na fakultet. Znači, mogao si da biraš? Pa, pitao me je za želju. Dobro. Tim,
to je opet na kraju njegova odluka gde ću ja ići. I ja sam rekao, voleo bih Rumuniju. Zašto Rumuniju? Rumuniju, pre svega zato što mi je majka poreklom Rumunka. I nisam imao prilike da naučim jezik. I što sam znao, dosta sam razumeo, međutim veoma slabo sam govorio. I to mi je bila neki način prilika i da naučim jezik. A i da se susretnem sa tradicijom i sa navikom života drugih ljudi koji su nam komšiluku, možemo slobodno reći. Tako da, eto, odlučio sam se pre svega toga, zbog toga, a i zbog toga što su Rumuni veoma veliki i verujući narod. Kad sam došao prvi put u Rumuniju, kad sam bio treći razred, išao sam na pokljeničko putovanje u Jaši. I kada sam otišao u crku gde se nalaze mošti Svete Petke, kad sam ja ušao u tu crku, kad su oni počeli pevanje, ja nikad neću zaboraviti, to večer je bio jedan koncert koji se održava jednom godišnje na Lazarevu subotu. Ja sam baš u momentu stao pred mošti kad je počela jedna operska pevačica da peva. Nikad neću zaboraviti tu jezu koja me je prošla, onako gleda sam mošti. Stao sam, nisam znao ni da se poklonim, ni da se prekrestim. Bogoslov koji je 3 godine u bogosloviju, ostao je bez... A nikako, nisam mogu ništa da uradim. Međutim, brzo sam došao sebi i nikad taj... To me, eto, privukao taj moment. Tako da sam se opredelio za Rumuniju, eto, iz tih razloga. I kako si se tamo snašao i kako si prihvaćen u Rumuniji? Pa, prihvaćen sam veoma. I si jedini van, recimo, rumunskog govornog područja? Ja sam jedini za Srpsku pravoslavnu crkvu i Srbiju. Ima još tu tamo dosta na medicini, na pravu. Ima iz Srbije, ima iz Bugarske, pošto je, to je ta granica. Ima dosta iz Grčke. I dosta iz azijskih zemalja, Afganistan, Irak. A vi ste u nekom studentskom centru, to nije odvojeno kao kod nas, da je ovde, ja teološki sam bio... fakultet odvojen na neki Jeste način. Odvojen, međutim, ja sam imao susret sa njima u domu, pošto sam bio u studentskom domu za strance prve godine. I onda sam imao susret sa njima i veoma često smo i sedeli i pričali i onda upoznati njihovu kulturu, jedna zanimljiva stvar, onako, pozvali su me na ručak, i Azici, iz Afganistana, momci. I sad niko njih nije navika i ta tradicija da oni sede na podu i da jedu sa poda. Ja kad sam došao onako, ukrstio noge koni, međutim, naravno, posle 5 minuta ja sam već krenuo da se vrponjem, nisu mi rekli, sedi kako god možeš, nije problem, mi smo navikli, mi od malena sedimo. Tako da, eto, upoznao sam mnogo raznih kultura tamo. Mislio sam samo da ću upoznavati kulturu Rumunije, međutim, mnoge još i kulture. Ti si sad 2. godina i dobar si student tamo, ali? Da, da, 2. godina. Jel ti neki visok prosek? Da, da. 2. godina sam sad na fakultetu. Tamo pevam i u horu, naravno. Pevam u tom vizantijskom horu Svetog Dimitrija i pri horu teologije, teološkog fakulteta Svetog Sergija i Vaha. Mogu da kažem da profesori su stvarno divni. Imali su dosta razumevanja za mene, pošto nisam znao, veoma slabo sam znao jezik. Dok si se vladao jezik. Znači, literatura ti je na rumunskom i sve čitaš, da, polažeš? U Rumuniji na univerzitetu Krajovskom sve ide elektronski. Mi nemamo knjige, mi radimo sve preko laptopa, to jest preko interneta. Sve knjige dobijamo ili na flashu ili nam pošalju preko maila. I onda mi to je za nas malo lakše, kome baš treba, ko lakše voli na papiru, može otići u štampati, ko ne može iz računara ili... Tamo ima biblioteke koje imaju računari, dostupanje svakom članu biblioteke, svakom studentu. Imamo dosta privilegija kao studenti tamo, imamo besplatna putovanja. Što se tiče odlaska na more u Konstancu, imamo isto za domove, isto privilegije. I tako, dosta stvari. Jesi bio? Jesam, bio sam jednom. Međutim, nisam dugo ostao, bilo je loše vreme, tako da, ali bio sam i u Bukureštu. Znači, to je uopšte, te privilegije su uopšte u celoj za studente? Za sve studente Rumunije, da. Te privilegije. I onda i za strance, da, tako? Da, da, tako, naravno. Međutim, za nas stranci ima malo veće privilegije, zato što, posebno mi koji nismo u Evropskoj uniji, koji nismo članovi Evropske unije, imamo malo veće privilegije, tako da nam je... Imamo plaćeno školovanje i domovi su nam obezbeđeni. Šta misliš u stvari posle završenog fakulteta teološkog? Pa, Bože zdravlja. Nadam se da nakon što završim fakultet, pošto kod nas je obavezan
master po zakonu sada kod njih Evropske unije, oni ne mogu izdajati diplomu fakulteta bez mastera. Tako da ću morati i master završiti. A koliko to traje master u tom slučaju? Dve godine. A teološki traje koliko? Četiri. Isto kao i ovde kod nas. Znači, to je još dve godine posle fakulteta. Dve godine posle, međutim, to je već malo i lakše, jer nisi vezan za fakultet da ideš svaki dan na predavanja, nemaš ispite stalno, već spremaš kod kuće i posle braniš. I nakon toga, nadam se, Bože zdravlja, da ću se oženiti, pošto kod nas, da bi dobili čin, kod nas je obavezno da se oženimo. Da, ali tako i u Rumuniji. Da. Pošto Rumunija je isto pravoslavna zemlja. Da, znam. I kod njih, u svakoj pravoslavnoj zemlji je to isto. Znači, volio bi da budeš sveštenik? Pa, sveštenik jednog dana. Dobro, da imaš neku parohiju negde. To sve opet odluka episkopa i Božija. Ali sad, da li je tebi nadležan episkop i dalje Vladika Vasilije ili je... Da, jeste i ne menja se dokle god ja i uz njegovu dozvolu ne promenim eparhiju. Ja sam pri Sremskoj eparhiji, za nju primljeno. Znači, ti u dogovoru sa njim, ti si rekao, ono, priča počela tako da se ti birao, on te je pitao, imao se mogućnost da biraš gde će da studiraš, ti si rekao Rumunija, i onda je možda i on tu posredovao ili kako, putujete na taj fakultet i to je to. Prva je bila priča da idem za Bukurešt. Jer on je pre svega i završio Bukureštu na fakultetu, međutim, bilo je problema oko upisa zbog papira i vremena i kasno je. Nama je bio maturski ispit zrelosti, a rano je bio u Bukureštu prijem. I onda nisam stigao. Da. Međutim, onda sam blagoslov za Beograd. I ufala, išao sam na prijemni, primljen sam, upisao sam. I dva dana pred uzimanje indeks, tri dana je Vladika pred uzimanje indeks, Vladika je bio u Rumuniji. Bio je poslat od strane sinoda i vratio se i drugi dan pred nego što ću uzeti indeks, on meni kaže idaš za Rumuniju za kraju na fakultet. Ja sam rekao amin i znate onako kada nešto u srcu svome želite i onda izgleda vam kao da vam je sve palo, sve kule od karata koje ste gradili, svaku kartu koju ste stavljali, da je to sve bilo uzalud i odjednom unese vam tračak nade i tračak sreće. Kao mali često sam odlazio u manastire. U osnovnoj školi, jedna smešna, zanimljiva priča, kad sam bio četvrti razred osnovne škole, išli smo na ekskurziju u manastire Fruške gore. Ja sam onda od oca Stefana dobio sam majicu na kojoj je pisalo ovako, Velika Remeta. I otac Stefan, pošto svi su dobili knjigu i dobili med, ja sam bio nešto zakasnije, molio se u crkvi, kad su me pitali šta ću ja biti, pitao me otac Stefan, ja sam rekao, tada bit ću sveštenik. Bio ti malo dete, šta sam znao, i on je rekao, evo ti majica, kad god imaš neki problem, stani kod pošte u Staroj Pazovi i samo raširi majicu i staće ti narod. I moja majka je veoma bila stroga, to nema šta se krije, i umela je nekad tako malo i da je. Kad nisam bio dobar, normalno, kod jedan batine, jedan sam toliko bio, da kažem, ljut tada, detinjasto, ljut na majku. A koliko si imao godine? Pa, to je bio oko 10-11 godina, tako nešto. Da sam jednom petak, išao sam pre podneo u školu, ja sam podneo dva ranca. I kada sam došao u školu, završio sa školom, nakon toga, kada sam se vraćao, zamolio sam druga da ponese ranac i ostavio u dvorište. Imao sam običaj kada sam dolazio i kad sam stvarno umoran petkom, da ostavim ranac i odem da se igram sa drugarima. Ostavim u dvorište, još ako je kuća zaključana. I moj drug, on je bio ulica do mene, bez problema, rekao naravno. Ja sam poneo tu majicu, kasnije sam je obukao i stao i stvarno, za divno čudo, ljudi su stali iz Nove Pazove. Ja sam došao u manastir, moji roditelji nisu znali gde sam. Mislili su da sam igram negde. Kad kasnije, već spremalo se večera, moji roditelji su trebali da me zovu, da večeram. Otac je otišao gore i video da mene nema. Otac Stefan kao i da je osetio u tim momentima nekih, on je njih i nazvao. I pitao ih je da li je to Stan Stanević.
I oni su rekli, jeste, ko je to? Že ovde, samo me, nije bitno sad tačno, ko je, zanima me, da li je tu Stefan Stanević? Počeli su razgovor i on je rekao nakon nekoliko minuta da sam ja tamo i da se oni ne brinu i da dođu po mene tek u nedelju. Ja sam poneo neke sveske što sam imao za domaći i bio sam tamo u manastiru. Moji roditelji su došli u nedelju i zatekli tamo, međutim, tada, kako je otac Stefan bio blagoslovio, ja nisam mogao da priđem, a i njima je rekao na telefon da mi ne prilaze dok on ne kaže. On je njih pozvao kasnije na razgovor, su pričali šta su pričali. I nakon toga su pozvali mene i pitao me otac Stefan, hoćemo im oprostiti, ja sam rekao hoću. A koliko si imao godina tada? 11. 10, 11, tako, to je bila tamo, 4, 5 razred. Da. Baš sam bio mali, međutim, veoma imao sam te... To je tvoj prvi odlazak u manastir na više dana. Da, na moju ruku, da. Da, da, da. Nakon toga redovno sam išao u manastir, Veliku Remetu, pevao sam tamo. Pri kraju ovog razgovora, koji možemo ovde da završimo, zato što tebe čeka još mnogo stvari u životu, mnogo škole i tako dalje, kako bi rekao sad, šta je tvoj neki stav? Sa tvog stanovišta vere i nade i... Pre svega, stav... Kako bi ljudi trebali da budu, kako bi trebalo da se ponašamo, da to sve bude nekako dobro? Pre svega, stav mora, posebno u veri, hrišćanskoj pravoslavnoj, mora da se gradi na tri osnovne vrline. To su vera, nada i ljubav. Tako da, sam smisao našeg života mora da bude praćen kroz veru, kroz nadu i kroz ljubav. Ako mi imamo ljubavi, koja, kao što kaže apostol Pavle, u himni ljubavi, najveću među njima, ako mi imamo ljubav ne samo prema ljudima koji nas ljube, nego prema svima, onda sigurno možemo da dostignemo savršenstvo i raj. I treba pre svega da, po rečima našeg blaženopočivšeg patrijarha Pavla, budemo ljudi i da se baziramo ka tome da nikad ne odustajemo od cilja. Koliko god da izgleda teško i crno, da nikada ne odustajemo i da uvek se trudimo da taj cilj dostignemo, jer neće uvek put biti lagan. Nisu svi putevi čisti i da ti kažu, prođi, široki, što bi rekli, dosta su trnoviti. To su ti putevi koji nas vode do uspeha, do sreće i do slave. Mnogo čovjek mora da se trudi i mnogo, dosta stvari da okusi, što bi rekli naš narod, sito i rešeto. Ali kada sve to prođe i kada čovjek ostvari svoje ciljeve, onda će sesti, što ja volim da kažem, sedne i bude srećan, pogleda svoju decu, koji pre svega se trudi kako ih dobije, da ih dobro odškoluje, da pogleda svoju ženu ili muža, koju je učinio srećim, pogleda sebe i shvati da je on ispunio ono, te ciljeve koje je želeo, a pre svega ako je čovjek pravoslavnoj veri, shvati da molitvom, postom i samom tom ljubavi koju deli pre svega sa drugim narodom, shvati da je ispunio ono za čega treba da se živi, sam smisao tog života.